prošlost. U redu, devojke, nastavite. Odlično, Jenna. Zapamti da su kamere isključene da niko ne bi video kako spremamo sutrašnji specijal. Morat ćete da nam pričate o svom detinjstvu. Kakve ste bile? Kako ste otkrile svoje talente? Pa, čas je završen. Vidimo se sutra. Vidimo se sutra, Nikoleta. Sećate se našeg prvog takmičenja talenata kad smo bile bebe? I onog dana kada smo mislile da će biti poplava pa smo sve ušle u gadu? Hajde, da se odmorimo. Sutra je veoma važan dan. Ja nemam uspomene ni sa kim. Što ću ja da kažem? Pa ja sam volela da pričam priče. Vidimo se sutra. Ne mogu da otvorim vrata. Zaključane smo. Nema dovoljno vazduha ovde za sve nas. Ne brini, pozvat ćemo... O ne, telefoni su u ormariću, a kamere su isključene. Molim vas, pustite nas odavde. Ja ću da probam. U redu, bez sumnje smo zaključane. Kao u filmu Strave i užasa. Moramo da provedemo noć ovde. Bolje da se smirimo. Hajde da se ne posvađamo. Celu noć ne mogu da spavam bez svog jastuka. Opusti se, Jenna, sigurno ćemo naći rešenje. Biće ovo duga noć. Znate, kad sam bila mala, nisam mislila da ću svirati gitaru. Ali jednog dana, Daisy mi ju je pozajmila. Čim sam dotakla žice, znala sam da neću prestati da je sviram. Sjajno! Ispričaj nam o tome sutra na posebnoj svečanosti sa dečijim uspomenama. Kako ti je bilo, Dreamy, kada si prvi put klizala? Sećam se kad sam bila beba, sve je bilo zaleđeno. Jezero je bilo kao klizalište. Uvek bih padala na zadnjicu i na kraju se kotrljala kao bure. A šta je s tobom, Shannon? Kako si ti zavolela balet? Pa, kao beba, volela sam da igram sa drugarima. I bila sam tako poznata, živela sam u Labudovom jezeru i... Ali zar nisi živela ovde negde? Da, nikad te nismo videle u Labudovom jezeru. Ako si tako poznata, kako to da nismo znale za tebe? Nisam vama mnogo pričala o svojoj prošlosti. Zašto? Nešto nije u redu? Ne, ništa. Samo postoje stvari kojih ne želim da se sećam. Kakvih stvari ne želiš da se sećaš? Pa, samo sam... Ali... Zašto kriješ tu ruku? Šta nije u redu? Da, pokaži nam. Šta to kriješ tamo? Je li kriješ nešto od nas? Ne, ja? Lažem? Pokaži nam ruku. Shannon! Shadow? Out of the shadows I'm coming out, and this friendship I will tear apart. I don't really care if I am alone, cause I know I'm so much better than any of you. Whoa, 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 you cannot tell me what to do. I got the motivation, I got the power to rise up. No one can stop me now, I always get my way, and I get what I want, cause I know that I can. I'm gonna make it on my own, cause I don't need no one. I love you without any obstacle, don't forget I'm the best. Sometimes when I'm talking to myself, I wonder if there's anybody listening. Is there anyone that can understand? I just wanna find a real good friend. Ti si u stvari bila Shadow. Lagala si nas. Došla si da nam smetaš kao i obično. Ali zašto? Vi ne razumete. Živjela sam sa vama kada smo bile bebe. A vi se čak i ne sećate. Nikad niste došla da me vidite, a prolazile ste 1000 puta. Zdravo, bebe! Probala sam da siđem, da se igram sa vama, ali nisam mogla. Bilo je previše teško. Ovde, ovde! Letele ste i imale moći, ali nikada niste došle. Pisala sam vam pisma, ali niste mi odgovarale. Shvatila sam da ne želite da budete moje drugarice i da ću zauvek biti sama. Bledela sam dok nisam postala senka. Onda sam prestala da koristim moći za dobro. Pa sam probala da donesem loše vibracije svima. I sada se kajem. Stvarno mnogo. Ne razumem zašto te nikad nismo videle. Uvek smo se igrale sa svim bebama. I volele smo da stičemo nove drugare. Kako mi je žao, Shannon. Volele bismo da smo te upoznale. Bili bismo sjajne drugarice. Best friends forever. Sve što sam uradila, sve što sam uništila, bilo je samo zato što sam u stvari želela da vam budem drugarica, da ne budem sama. Ne brini, više nećeš biti sama. Pomoći ćemo ti da se setiš nečeg lepog iz detinjstva. Sutra je posebna svečanost i doći ćemo da te podržimo.
A sada je red na Shannon. Dobroveče svima. Kada sam bila devojčica, živela sam na veoma visokoj planini. I hodala sam po veoma oštrim stenama svaki dan. Pa sam uvek išla na prstima. Znate šta? Shannon je Shadow. Šta? Živala je sa nama kad smo bile bebe. Mislila je da ne želimo da budemo drugarice. I obećala je da više neće donositi loše vibracije. I vi joj verujete? Posle svega što nam je uradila? Da, ja joj ne verujem. Sigurna sam da nešto smera. Pružimo je priliku. I zahvaljujući novim drugaricama, otkrila sam deo sebe koji je bio skriven. Shannon, bila si sjajna. Ja joj ne verujem. Ni ja. Daisy, srećno! Znači, jesi se promenila. Sada si jedna od nas. BFF.